osjećam da me voliš. Pa neka je to i trunčica mala. Lako je reći hvala. Ja uvek uzvraćam bar trunčicu više i tako ova pesma sama sebe piše. Deo po deo srca davaću kao i pre, a tako se nikad neće istrošiti sve. Ljubav se dobija, a još više daje. Tako ona raste i dugovečno traje. Dragi gosti, dobroveče. Upravo ste u znak dobrodošlice u ime književne zajednice Sremska Mitrovica čuli našeg člana književne zajednice Ivana Vešića. Da te nema, trebalo bi te izmaštati, pa nacrtati. Umesiti od testa kao one šiitske krofne, od belog sremskog brašna. Da te nema, morali bi te smisliti, pa izvesti na uštirkane postejne čašafe. Da te nema, ne znam kako bi bilo da te nema. Pa nazvaću ulice, vulkane, brodove tvojim imenom. Da te nemam, pa imam te, da po tebi ljubav zove se. Broj od 100, najviše. Ko to ne bi u tvoje dlanove mudrice, u krošnje te začudne prirode, u livade da budu na vrhu cveta, cveta. Od toliko brojim kažeš, hajde ponovo, pa opet. Nižem niz od 100, da mi poljubcem potvrdiš zbir. Teško je moje zbrajanje, ali s ovog časa ne beži se danas. 70, 50, preskočio si, ponovo smejalice. 100, 150, da te godina pomnožim, pa da razdelim na dan, dodam noć, trebao bi mi zbir od beskonačno. Da rešim, da stavim jednako do kraja života. Upravo ste čuli stihove našeg večerašnjeg gosta Aleksandra Ilića iz knjige Sanje snove, koja je kazivala Jasna Arbanas, pisac i član književne zajednice Sremska Mitrovica. Nema lepše nego sanjati snove i ploviti snovima u predale sreće. Jedna divna žena je u ovoj knjizi rekla i divna reč. Posle snova. Predlažući autoru naslov za ovaj naramak ljubavi, nežnosti i sećanja, bila sam svesna zavodljivosti enigmatskog naslova Sanje snove, ali i opasnog pitanja šta posle njih. Jer kada se snovi ostvare, nije više moguće živeti u njima. A šta bez snivanja snova? Pa, novi snovi, nove iluzije, nove nade. Ukazao mi je veliko poverenje i verovanje da ću ih razumeti, osetiti i usuđujem se reći, oceniti i dopraviti. Da, oceniti
i ponegde izmeniti po koju reč. Bez zazora tvrdim da su iskrene, jednostavne, otmene, bez pomodnog kačiperstva, pa podsjećaju na naše elegantne, diskretne, starogradske romance. Također sa sigurnošću tvrdim, kao diplomirani istoričar i teoretičar književnosti, da se umetnička dela rađaju, a ne voljno stvaraju. Njih ne valja deliti na filozofska, ljubavna, savremena, ne daj Bože moderna, a najmanje na polno ravnopravna, tako omiljeno svrstana u žensko ili muško pismo. Umetničko delo je jednostavno dobro ili nije dobro. Ono na različite načine budi osjećanje i podstiče misli, ne samo kod različitih ljudi, već i u različite sate, zor, jutro, dan, večer, noć. Zbunjuje plimom i osekom i talasima koji nas nenadano preplavljuje. Kao sunce, mesec i zvezde koje se preobražavaju na prolećnim, letnjim, jesenjim, zimskom nebu, tako i osjećanja imaju svoje mene. Između umetničkog dela i onih kojima je namenjeno, nije potreban oficir za vezu, niti tumač zanatske veštine. Zanat se može naučiti, veština se može steći, ali talenat ne. Jer umetnost je dar, ona je kazna, ona je zanos, strast, ushićenje, sumnja, radost. Talenat je poklon sudbine i izabranima. I pre kraja, sarađujući više od 10 godina sa Aleksandrom Ilićem na mnogim različitim projektima i pripremajući njegovu prethodnu zbirku stihova, u prisustvu Šapata naučila sam mnogo. Potrebna je hrabrost da se svoji snovi, svoja najtananija i najtajnija osjećanja podele sa mnogima. Tu hrabrost posjeduje samo istinski talenat, a nju ima autor ovog brevijara. Ova snovarica izdeljena je na simbolična tri segmenta koja su hereditirano svojstvo uraslo u našu tradiciju, a vezuje ih isti imenitelj ljubav. Sanje snove je dirljiva ispovest ispisana stihovima. Teodora Sujić. Ova divna žena koja je koautor, izdavač ove knjige Sanje snove, Teodora Sujić je večeras sa nama i ona će vam reći svoju reč o ovoj knjizi. Teodora, izvolite. Hvala vam na ovom malo preteranom predstavljanju. Divno je što gospođa Marković misli da sam divna žena. Pa ja ću je poverovati i od sada ću smatrati da sam divna. Molim vas, večeras, svi da mislite da sam divna. Biće mi lakše sa vama da vam nešto kažem o ovoj knjizi. Zaista sam imala veliku sreću i veliku čast da autor ove knjige po drugi put izabere mene za saradnika. Divnih godina, a možda i više, srećno smo sarađivali. I ova knjiga je možda zato i tako lepa i tako dobra. Mirjana reče, gospođa Mirjana Marković reče da sam koautor knjige. Jesam. Jer urednik je uvek koautor knjige. To se, nažalost, ne zna. I uvek se misli da je urednik onaj koji dobije gotovu knjigu i samo vodi računa da u štampari bude sve onako kako je neko drugi rekao. E, ne. Urednik je saradnik. Najbliži i najbolji ukoliko se emocije poklope. Ja ću sada govoriti ne samo u svoje ime, nego i u ime
izdavača, takođe jedne, takođe, pazite moju skromnost, takođe jedne divne žene, Milene Šećerović, koja je izdala i onu raniju knjigu Aleksandrovih stihova, sarađujući sa Aleksandrom i sa mnom. Ona je izdavač i evo piše ovako. Realizacija dizajna Milena Šećerović. Izdavač Centar Fabula Nostra Beograd. Za izdavača Milena Šećerović. Urednik Teodora Sujić. Štampa. Takođe je jako važno da znate kome, u čije ruke poveravate knjigu. Knjiga sama po sebi je umetničko delo. Ne vredi ako je knjiga džepna, pa je pročitate i bacite. Knjiga treba da stoji uz vas i da je gledate. I da znate da u sebi krije tajnu. Ova knjiga krije mnoge tajne. Vas će interesovati kome su pesme posvećene. Vama. Vama su posvećene. I posle ćemo završiti malo time što će svako od vas naći svoju pesmu. A sad idem dalje. Štampa je jedna mala štamparska privatna kuća, zove se Publish. Nju vodi Marjan, nije važno prezime, i ima divnu ekipu mladih momaka koji su, verujte mi, mene trpeli godinu dana. Ne ovo, ne ovo, ne ovako, ne onako, ne ova boja, nego ona boja, ne ova slova, nego ova slova. Istrpeli su. I evo je knjiga. O sadržini knjige sami ćete suditi. A ja ću vam reći, tajna se krije. Posvete se kriju, osim što su vama posvećene pesme. Posvećene su i dvema osobama. Ako znate da rešavate rebuse, naći ćete njihova imena, ili bar početna slova. Ako vidite grešku štamparsku ovde, nije greška, namerno je. I to je putokaz prema tajni. Ako mi autor dozvoli, ja bih pročitala jednu pesmu pre nego što zamolim vas da pročitate po jednom. Iznenada, odjednom, obruši se na nas slučajan, ali neočekivan kraj. Kraj koji neumoljivo potvrđuje da posle njega nema novog početka. Pa ipak, iako nikad, ili bar retko, misao koja skrivena tihuje, utekne k sećanju. Bio je kasan zimski dan, rano jutro. Kroz maglu moje ulice probijala se tvoja senka. Na pruženom dlanu stajala je kutija mali. Pobrisala je namah svu gorčinu opakih sećanja i ja ti zahvaljujem na to. Jer uspomene su blago koje ni najveštiji tat ne može da pohara. Šta i ko sam ja?
da ti sudim ili praštam. Pesma ima post scriptum, to znači pisano posle. Ona, kao i sve pesme u knjizi, vidjet ćete, nema naslov. Ova nema ni broj. Čovek bez uspomena je kao nacija bez istorije. Hvala što ste me saslušali strpljivo. Pesma je malo duža. A sad ću vas nešto zamoliti, naravno opet sa dopuštenjem autora. Znate šta, ja nisam baš mnogo skromna. Aplauz malo već. Molit ću vas da otvorite knjigu i na kojoj pesmi vam se zadrži pogled da je pročitate. A zamolit ću autora da kaže. Molim, kažite. 3-4 sata. Čitajte. Večera smo ispod zvezda, prekrivene tajnama i čutnjom. Večeras ceo milenijom posle, leto je i naša mačka starica je. Kažeš, naše sunce malo je i nebitno je. O čemu razmišljaš, usamljeni Aleksandre? Večeras smo, eto, milenijom posle, napokon negde zajedno. Ali nevjerovatan sadržaj, stvarno, Aleksandar, ne znam gdje ste, da? Da, baš večeras. Da, spasivo. Da, baš ono. Možda skazati stihi Tatjane iz Onjegina. Помните? Да. Я вам пишу. Я вас люблю. Я вас люблю. Что еще я могу вам сказать? Что еще вам могу вам сказать? Я не хочу вас больше тревожить. Я не хочу вас больше печалять. Дай вам Бог, любимый, быть другом. Спасибо. Браво. Молим ovog lepog dečka Kojela da se ovde pripitomi i da nas pripitomi. Odaberite pesmu. Hvala. Jedna misao za tebe. Jedno jutro na prozoru ulica u vremenu iza vremena. Jedna pesma bremenita tobom, zlatno tkanje od oblaka. Jedna soba iznad srca, jedan ukras, obrubljenih snova, u vremenu, posle vremena. Dugo razmišljam o tebi, o tom malom kosmosu punđe, iznad čela, iskrzanom ukosnicom, upletenom. U naročito svečanoj čaši kažeš, pogutljaj izvorske vode. Dugo te neobično gledam. Maštamo o kući na moru, na obali u zalivu. Kažeš,
Ovdje ćemo cveće, vetrenjaču, ovdje ćemo tebe i mene. Sanjam, kažeš, ovdje ti pišeš, a ja plešem. Pogutljaj od oboje, blizu snova, kažeš. A sada ćemo čuti još jednu Aleksandrovu pesmu, izvođenu Jasna Arbanas. Na samom vrhu ovog napuštenog svoda, do koga se krivim stepeništem uspinje, na samom obodu ispod pohabane strehe, čekamo kišu. Tvoja misao na moju. Pričaš mi o ljudima srećnim u neostvarenim snovima. Pričaš. O čemu pričaš? Kada se ceo karneval zavrteo ispred nas. Ćutiš. Smejem se jer znaš da te volim. Kapi ti rose, grudi. Čelo, roseti, srce. Zaista, volim što ovog trenutka kisnemo. Pričaj sutra. Sada će nam Jasna Arbanas reći nešto više o našom večerašnjem gostu, Aleksandru Iliću. Aleksandar Ilić je prvi solista baleta Narodnog pozorišta u Beogradu. Koreograf. Profesor Instituta za umetničku igru. Baletsku karijeru započeo u Narodnom pozorištu u Beogradu 1998. godine, a kao koreograf debitovao je 1999. na Festivalu koreografskih minijatura. Tokom karijere sarađivao je sa velikim brojem domaćih i inostranih koreografa. Najznačajnije uloge. Lakrdija Šlabudovo jezero, Plava ptica uspavana lepotica, Faustin dama s kamelijama, Alonso kraljica Marko. Autor je baleta Viva la vida, Lisabonska priča, Praznik ljubavi, Balada o mesecu lutalici, plesne predstave, instalacije i performansi koje je također radio su Plesni teatar Gospođe, igra Save Šumanovića Beračice, Saglasan u dolini Svetog Florijana Čarobni breg. Gospodin Aleksandar također radio i dečije predstave Čarobni pasulj, Legende o tebi, Zvestica spavalica. Također opere, Melankolični snovi, Grofa Save, Vladislavića, Čarobna frula, Don Giovanni, Služavka gospodarica, operne zgode i nezgode. Autor je knjige, stihova, Praznik srca u prisustvu Šabata. U saradnji sa Teodorom Sujić prevoju knjigu Tatjane Vujisić, Todorovska, modeliranje pedagoškog rada baletskih repetitora. Jedan je od osnivača i predsjednik udruženja profesionalnih baletskih igrača, koreografa i baletskih pedagoga Srbije i utemeljivač nagrade Terpsifora. Glavni i odgovorni urednik publikacije za umjetničku igru Stepart. Diplomirani je Fakulteta za medije i komunikacije i magistar koreografije Trinity konservatorijama za muziku i ples Laban u Londonu. Dobitnik mnogih priznanja Narodnog pozorišta grada Beograda. Dve kolektivne nagrade Dimitrije Parlić, Zlatne značke Kulturno-prosvetne zajednice Srbije i nagrade za životno delo Filip Višnjić. Osnivač je prvog i jedinog akreditovanog fakulteta za umetničku igru u Srbiji. 2015. godine izabran je u zvanje vanrednog profesora za užu naučnu oblast dramske i audiovizualne umetnosti. Ovo je
priznaćete, izuzetna, bogata, raskošna biografija našeg večerašnjeg gosta. Zato se jezik ispotakao od... Jeste, jeste, moram priznati. Moram priznati da se... počela da čitam biografiju i naravno ne možemo sve reći o večerašnjem gostu, ali je toliko bogato da sve što sam preskočila je zaista na moju veliku žalost. Jedan zaista izuzetno čovjek, bogate biografije, bogatog života. Pozdravimo Aleksandra Ilića. Ja bih rekla da on rado viđen gost u ovom gradu, sa svom predstavom Gospođe, u kojoj glumi i gospođa Teodora Sujić, je nastupao u našem kazneno-popravnom zavodu, zatim u našem pozorištu, zatim u ovom prostoru izvedena je i u stvari Beračice performans, u kojem je i moja malenkost pored Teodora Sujić glumila. Također, zastupljen je u našem godišnjaku Književna zajednica Sremska Mitrovica i on i Teodora su imali i promociju ovdje u našem gradu. A sada prepuštam vas Aleksandri Ilić. Ja mogu samo nešto dodati. Meni je bila izuzetna čast da večeras čitam njegove stihove. Toliko su lepršani. Toliko su bogati, toliko reči idu jedna za drugom, da je nekome ko govori stihove veoma lako da dočara pesmu. Dobro večer. Hvala gospođi Mirjani Marković i hvala organizatorima na ovom divnom druženju i hvala vama za ove divne reči. Hvala vam što ste mi omogućili da budem vaš gost večeras, ali moram da priznam da ste vi moji gosti večeras, jer ja sam rođen u Sremskoj Mitrovici i da je jedna gospođa koja danas je jednim drugim povodom na jednom drugom mjestu, a to je moja gospođa majka, jednog dana slutila da će njen sin da prezentuje svoju poeziju, sigurno ne bi u to verovala tada. Knjiga poezije Sanje snove je zapravo nastala kao neka razmjena pisama ili uopšte jedan dijalog između mene i moje Teodore Sujić, koja vam se predstavila večeras. Kada smo počeli da radimo na ovoj knjizi, nismo imali, dakle, možda isplanirano da će biti podeljena u tri segmenta nostalgije, ljubav, sećanje. Ali kao što Teodora kaže, urednik je tu da ne samo odnese jedan rukopis u štamparu i kaže to je to, nego zaista da uplovi u reči pesnika. I jedan dan je došla na ideju i rekla, Aleksandre, podelit ćemo knjigu u tri dela. Nostalgija, ljubav, sećanje. Pa nekako kako su ta pisma i te pesme stizale, mi smo ih delili i onda je on jedan dan rekao, imat ćemo isti broj pesama, neke ćemo nažalost morati da izbacimo, a neke ćemo da zadržimo. Ja se tačno ne sjećam koliko smo radili na ovoj knjizi, ali moram da priznam da jesmo uložili zaista jedno pa poduže vrijeme. Ne samo na ovoj knjizi, nego između ostalog Teodora i ja smo i dobrih prijatelja. I nekako su se stalno je po jedna pesma prelazila, po jedno poglavlje, nikako da se uklopi, da to bude jedan broj, pa stalno brojimo, pa stalno čitamo. I onda smo u jednom trenutku, potpuno čitajući te pesme, rekli pa hajde da ponovo prebrojimo sve pesme, da vidimo kako ćemo to sve da uklopimo, da to ima nekog smisla. A kako se taj period stalno nekako pomera, ja svaki put dođem sa novom pesmom koja nam napravi novi problem. Sad, gde nju da stavimo? Tako da ima u ovoj knjizi, eto, nisu numerisane po istom broju, jesu zbunjujuće u smislu da
redosled počinje od nazad i ide ka pesmi bez broja, koja je možda i jedna od najvažnijih posveta u ovoj knjizi. Ja ću iskoristiti svakako priliku da čestitam i ovim mladim ljudima koji su večeras izneli svoje umeće, mladim umetnicima. I važno je, kada neko baš talenat i prepozna. Mi smo večeras uživali u vašim veštinama, a ja sam imao tu sreću da je moj talenat prema pisanju i prema poeziji prepoznala Teodora. Nekako radeći na ovim pesmama zaista je dala jedan određeni pečat, ne menjajući samu formu i smisao ili poruku, ali davajući jednu, bogateći ove stihove i davajući jednu težinu ovom sadržaju. Ne, jednom prilikom je rekla, čitajući bezbroj puta iz početka ove pesme, ja sam Aleksandra umislila da su sve pesme posvećene meni. A večeras smo imali priliku da tri divne osobe pročitaju nasumično po jednu pesmu, pa nekako sad one zaista pripadaju svima vama. Kao i te tri knjige koje ste pročitali, večeras neka budu vaš poklon od mene. Šta bih još dodao? Dodao bih da umetnik ne sme da laže. Mora da iskreno komunicira sa svojom publikom. Kao što vi kažete, komunikologija. Umetnici su nevidljivi bez svoje publike, ali to ne znači da publika mora uslovno da im se divi. Toliko. Izvinite, ako samo smem nešto da kažem. Ja nisam umetnik i ja jako volim da mi se divite. Pa evo, ja ću vam pročitati jednu pesmu koja je možda meni jedna od važnijih. Već mi malo to 16 godina naših luka, ljubavi, snova, noći, raznobojnih cvetova ispod mirišljavog bora. Malo mi je 16 za 16 puteva, oblaka, planina, bura, kofera, a puno mi srce tvojih utranulih dlanova što ih držiš ispod mog potiljka, dok mi tutnje misli, dok mi zenice pevaju. Za svaki od 16 svaku stopu dajem ovog sveta, ovog neba, da mi kruna tvoja od svetle kose donosi novih 200 od 300, jer bez tebe više ni veče, ni sneg, ni dan, ni kiša ne znači ništa, zlatni moj život. Ne moram ukrštenih dlanova tebi pružati rukovet ovih stihova, što me bodriš, što me čuvaš, što me budiš, što me zasmejavaš, a ja stojim uz tvoja leđa da se osloniš, da odahneš, da se odmoriš od svega, kad se umoriš, tvoj. Sam u okviru Novosadskog kulturnog leta imala priliku da pogledam sjajnu predstavu Grand Hotel, koju je Aleksandar Ilić režirao zajedno sa gospodinom Nikolićem, tako veše. Predstava se prikazuje u Beogradu.
Pa, predstava Grand Hotel Gostu je u nedelju na sceni baleta i opere u Makedoniji u Skoplju. I mi smo jako srećni i ponosni da ova predstava u produkciji Madlenijanum opere i teatra nastavlja vrlo uspešno svoj život. Dakle, regionalna saradnja je nastala i sa Crnom Gorom i sa Bosnom i Hercegovinom. I evo sada smo u Skoplju u Makedoniji. Ono što je interesantno za ovu predstavu, u toj predstavi, pored četiri glavna aktera, nalaze se uloge koje se zovu Vreme i njih upravo tumače ove pomenute gospođe koje ste pomenuli. Ali interesantnost je da smo mi odlučili da u svakom gradu gde gostujemo zapravo poverimo te uloge umetnicima iz tog grada, tako da će nam se u Skoplju pridružiti balerine makedonske opere i teatra i jako smo i one su uzbuđeni, mi smo uzbuđeni što ćemo se u nedelju videti. A za sve, naravno, one koji nisu uspeli da pogledaju Grand Hotel, već imamo informaciju da ćemo u januar biti na sceni Madlenijanum opere i teatra, tako da vas ja pozivam i bit će mi drago da budete moji gosti. Reci nam, Saša, planovi tvoji za budućnost vezano za, ne samo za balet, ne samo za ovaj, taj dramski deo, već i za pisanje, poeziju, da li u planu neka nova knjiga? Kaži nam, Saša, šta sanjaš? A moram da priznam da posle zbirke stihova u prisustvu Šapata, na kojoj sam radio isto tako sa Teodorom i ja sam mislio da zapravo to je to. To su neke moje emocije koje su slučajno zapisane i objavljene u okviru te zbirke i zapravo sanje snove nismo planirali da će uopšte biti nova zbirka stihova, nego samo će to biti neka razmena, tako kažem, nekih pisama. Ja nisam pisac, ja ne mogu da kažem ni da sam pesnik, ja jesam sanjar i volim poeziju i verujem u ljubav. Tako da, dok god verujem u ljubav i u snove, nadam se da će sigurno u nekom trenutku biti i neka četvrta zbirka mojih stihova. Hvala. Eto, bio je to Aleksandar Ilić, naš gost koji će možda opet uskoro doći ovde u naš grad 9. decembra u istoj ovoj galeriji našoj. Biće promocija godišnjaka Književne zajednice Sremska Mitrovica, a Aleksandar Ilić je zastupljen u našem godišnjaku, a takođe i Teodora Sujić, tako da ćemo ih možda ponovo videti ovde u našem gradu. Ko želi da kupi knjigu, može po simboličnoj ceni od 500 dinara uz potpis autora. Hvala vam što ste bili večeras ovde i izabrali baš ovo mesto da provedete svoje vreme ovde. I izvolite doći 9. decembra u 19 časova, u galeriji će biti promocija godišnjaka 11. po redu Književne zajednice Sremska Mitrovica. Hvala. Mogu ja nešto za kraj? Može. Tako i večerašnje probe sa igračima, ja kažem, ne možemo danas da imamo probu, pošto moram da putujem u svoj rodni kraj, da promovišem knjigu Sanje snov. A pita jedan igrač kao, pa ideš u Šid? Ja kažem, pa ne, ja sam rođen u Sremskoj Mitrovici. Znači vi u Šidu nemate bolnicu i dalje, znači ti si sa sela, ti si rođen u velikom gradu pa si otišao u selo. Tako da smo se, to je jedna anegdota, smejali juče malo i na tu temu. Eto, za kraj. Hvala vam.